jedan Srbin, mudar, čita u novinama, sluša na radio, televizija nije ni bilo, kako je komunizam dobar sistem, kako će svi imati isto, imat će svi u izobilju, to će biti pravi raj na zemlji. Međutim, on kad se okrene oko sebe, vidi nije tako. I on kaže svojima, znaš šta, odo ja u Sovjetski savez da vidim, možda je tamo to došlo, a kod nas još nije stiglo. I on se dogovori sa njima. Ja ću vam napisat da je tamo dobro. I ako bude bilo dobro, i ako ne bude bilo dobro. Jer ako napišem da nije dobro, uhapsit ćemo oni ili ćemo ovi granice uhapsiti. Napisat ću dobro je. Ali, ako nije dobro, napisat ću crvenom olovkom. I nakon izvesnog vremena stigne pismo. Dragi moji, zaista je ovamo lepota. Živi se fino, svega u izobilju, svako ima ono što mu treba. Kombajn vrše pšenicu, odma melje, odma peče i odma izlaze pečeni hlebovi. Kaže, raj na zemlji. Jedino nisam nigde uspio da kupim crvenu olovku.